Zvao sam jednog koji sam inače treba da zovem jedna banka da počne se reklamirati kod nas. Ja mislim da je jedna od retkih koja se nije reklamirala u e-magazinu i rešio sam da iskopiram njegov stil. I zovem tog čovjeka koga znam i počnem: e, brate, slušaj, što imam dobru stvar za tebe. Biće guverner u magazinu i biće draginja u magazinu. To ne možeš da propustiš, brate. Znači, to će svi da čitaju, to će svi da gledaju, daću ti dobru poziciju, daću ti dobru cenu. Šta kažeš? Ok, može. Da sam ja svojim stilom, sofisticiranim, jel da, bilo bi pregovor oko cenije, oko pozicije, oko ovoga, onoga. Ne, brate, name dropping, on je moj brat, ja sam njegov ortak, idemo posle nešto, nemam pojma šta, da, i tako se stvari... To sam naučio prodaju.